Jesu mi? Alo! Alo, Bugari, alo, nema spavanja, alo! Ima neki šljunak da mi se istovario vam! Pitsko! To si govno, pitsko, crnogorska! Ajde, uđi, govna! Dođi, mamu, da ti jebem! Dođi, da ti jebem! Alo, alo! Uđi, govno! Ujebem ti, mater! E, zašto se sad skapirao? Bosanac, Crnogorac i Srbin. Ko vic neki. E, što misliš, ko na kraj zajebe u drugu dvojicu? Kako ko, brate, pa? Pa Srbin. Pa nisam baš siguran. Sve znaš, onda možda ideš. A jeli? A ja ništa ne bi, brate. Dok ne se zamisli, i dalje je careva kučkica. Brine me to, razumiješ? Nemoj da se brineš, ne ti to dobro za zdravlje. Ne. Da. Nisam ja ničije kučkice. Pogotovo ne careva. A? Alo. Djedo ti je zagrid zavišće ono što može progutati. Ti jasno to? Dogovorili smo se. Sljedeće srijede, jel može? Može, kad god želite. Dobro. Dobri moj doktore. Ništa se mi nijesmo dogovorili. Stani da vidimo kakva je to injekcija. Hoće li da boli mnogo? Ma ne treba ništa da se brinete. Gledajte to ovako. Kratkotrajan bol za mogućnost dugotrajne sreće. De ne seli častiti. Neće tebe injekcijom bostu kurac. Imam ja jedan poklon za tebe, nijesam. Ja tebe samo zvao ođe da manđare i da pijemo. No, pogledaj. Jedan dres našeg kluba. Desetka. Lucardi. A, izvoli. Ende, kaj significa? Kaj će fagu kisi? Ti si riješio da ulažeš pare, ođi u Srbu. Ti se hoćeš jebati, a ja hoću da napravimo dijete. Ovako je najsigurnije. Hoću i ja dijete da napravim, ali ovako je najgore. Mene je najgore. Dobro, ne mogu se više s tobom raspravljati. Možemo se jebati koji hoćeš dan. Doktor mi je rekao da u ova dva dana mogu da začnem. I hoću da uradim sve onako kako mi je doktor rekao. Dobro, a doktor ti je rekao da me ne grdiš, jel? A kako me odra taj čaršav? Alo, što je avion? Pa kako, ikad nisi bio avion. Ja treba da ti kažem. Jeli? Šta je avion? Dobro, stani! Stani. Ne gradih ruke sa vim, brate. Donesi nekak lišta, ol? Što će mene da trošim pare ovdje, a? Potkupljujem ljude, ja krvarim ruke ođe. Turam guzicu u vatru. Za koga? Zbog čega? Da bi gospodin Doša iz Italije ođe, da mi on gazduje ođe, da on određuje ođe će ovo, ođe će ono, a da se ja ništa ne pitam, jeli? Viđi, Cezare. Kuji. Un metro di terra costa quando un metro di carne. Capiš? Nećeš ga dobit, razumiješ? Gotovo? O, pozorniče stupar. Čemu mogu da zahvalim ovu čast? Ti si mi izvuka iz kuće, brate, na ovu munju. Mislim da ti je jasno. A što ima mene da bude jasno? Moraš da pustiš baću. A ko je bačo? Care mali, dobili smo informaciju deko tebe. Vi i vaše informacije, brate, mili. Slučaj, svi su videli da sam ja ušao u njegov auto, reče da sam ga ja... Pa što je li nisi? Nemoj tako mi... Jesam i ti, nisam, mislim. Nemoj života mnogo da ga... Gdje će ti dušo? Neci mi niđe, ne brini se ti za moje dušo. Ovo stvarno sad praviš komplikacije, nema potrebe za ovo. Ovo je još veća komplikacija, majke, nemoj molim. Hvala, debeli. E, hvala tebi. Lagano, maček. I dobro ti je ta šminka, znaš, dobro izgledaš. Samo si zaboravio karmin da staviš.